Dobrodošli na 5. već epizodu Skyblock preživljavanja od Dodora Amerike. Dalje. Sada ćemo napraviti upravnu farmu drveta već. Kako ćemo farmu napraviti, neće biti puno mjesta. Sad kao ćemo vidjeti 6 komada svoje. Ja neću puhati u vrstu. Zombi mi ne može ništa. Jer samo je tu zaštić. Ništa, idem kupati kamera, samo da ostane neke vrijedne stvari, već ako vidite punim skroz ovo škrinje. Uzet ćemo sve stvari. Najbolje da padnemo s njima do toga. Napravit ćemo veliku škrinju. U njoj će biti prvo stvar gomile vode. Slijedno nešto. Trupac. Štap. Mač ćemo tako. Ne idemo dalje. Sada moramo kopati kamena. No, napravo smo veliko proširenje. Jedva čekam da kiša stane i podići ovo. Da ostane od pauka barem nešto. Ceranit. Uzet ćemo 30. Znači, bolje tako, onda neće morati kopati 100 godina. Znači, biti 60 kamenčića. Javno, znači, ne biti kopati. Sam se predali, ali 42, 68, već neće rasti. Ima 27. To će biti dobro. Da go downfall ne vrijedi. Nema naravno. Ali to naredno nije nikada da je next set home sits home. I da ne radimo toga. Ali malo. To ne bi baš. Toliko si neko vremena 6. Više se brinem gdje ću staviti svaki vremena 7. Ovo je noć. Štap. Malo 3.
ćemo dalje. Pa ćemo znači nema veze. Stavit ćemo inventar samo ovaj. Čekajte. Kada više ovo neće da... Tako, davaj piše, sjajno. Kada ovo više ovdje neće da... Spije, doćemo nešto posljednje. Nećemo ovo srušiti, sad ćemo naći još malo zemlje. Sveti tu drva. Evo zanimljivo. Kukuruz sasa. Morat ćemo da uzmemo nešto. Dostanemo doći. Trupaca puno. Sve ima. Ne lakše da. Nema ih. Ova se kreta kraju. 12 nevjerojatno imaju odmah. Kako ćemo napraviti drveta? Hoćemo napraviti kuću od drveta, to je sigurno koliko. Sad me neće, ako mi izraste na vrhu, on mi pada sam. Nešto postavit ćemo. Ovo drvo neće da se... Ne znam zašto. Ovo imam 16 tamo. Ako 17 pohvala. To je farma i pod. Sad ćemo 3 komada da sjekira. Komad 19. To je istina.
da će biti više komada kada sam ću moći napraviti ekstremno veliku kuću. Kod nas zašto to ću mi se radimo. Ovo nije moguće. Nemoguće. Gotovi smo. Mi smo gotovi. Došao je Enderman. Otkud on? Treba da se ovdje teleportira. Pa neću ni gledati. Sada smo u kapu, što se može reći. Negdje je Enderman za nas. Bolje da ne malo. Tamo je. A Enderman možda mi propadne cijelo snimanje sad zbog. Dobro. Polako završavamo. I tako je. To je to. Vidjena. Možete da nas i subscribe-ajte, to bilo to.